I ove godine po pravilu došlo je do trovanja pečurkama, one su se, evo, što je neobičajeno za ovo dobu godinu, pozno leto, zbog obilnih padavina pojavile na šumskim prostorima, na drugim lokacijama, mnogi su ih pronašli u svojim dvorištima, što je zaista bilo neobičajeno. Ono što je zabrinulo javnost, to su brojni slučajevi trovanja pečurkama, leče se i dalje pacijenti na VMA, o tome razgovaramo sa beračem pečuraka i nekim ko se kroz godine edukovao kada je ova oblast u pitanju, Vladan Raković. Pa evo, da krenemo od toga, zašto su se pečurke u ovako velikom broju pojavile, evo već je praktično rana jesen? Pa da bi se pečurke pojavile, treba da se stvore određeni uslovi. I onda je bila velika suša, pa je posle toga krenula kiša i onda je pogledovalo i temperatura i vlaga i onda su se pojavile u tolikom broju pečurke. Mnogi su ih pronašli i u svojim dvorištima, mnogi su možda i posegli sa time da ih uberu i da ih možda iskoriste u ishrani, a svakako svaka pečurka u prirodi ima i svoju otrovnu dvojnicu, tako da u principu pretpostavljamo da je savet ne dirati one pečurke za koje niste sigurni. Pa normalno, u šta niste sigurni ne treba nikad brati. Znači, mora da se sigurni 100% pečurke nisu za igranje. I znači, ne treba brati koju ne znate. Vi ste se sa pečurkama upoznavali od malih nogu, pre svega od starijih, a kasnije ste se i edukovali u tom smislu. Ja sam brao 10 godina uz oca i majku pečurke. I naši stari su brali svega 4 vrste pečurke na našim podnjem, mlečnača, rudnjača, bezlebara i linjača ili blagva. Znači, u to su bili sigurni i oni do 60. godine nisu brali vrganje, šutirali vrganje. A vrganje jeste, znači nisu znali, tek je posle to počeli da se, o 60. godine da se bere vrganje. Pomenuli smo sada ovo aktualno trovanje o kome se govori. Stručnici kažu da je dovoljno da se jedna zelena pupovka, koja je otrovna u 90% slučajeva, ako se pojede čak i jedna, dovoljno da se ona našla među mnoštvom jestivih pečuraka i da i njih otruje. Kako prepoznati, ona se u prirodi nekako utopila, podseća na neke druge pečurke? Kako napraviti razliku? Pa pečurke mora da se beru samo u stanju srednje, znači ne sme da bude ni mlada, ne sme ni bude mnogo stara. Znači, puno pečuraka knjeginja, ona raste iz omotača belo, kao jaje, ali isto muhara, otrovna kao ona, ovaj otrovna kao ona, ovaj isto raste, tako je. Ako je berete dok je mlada, dok nije onaj pukla ovojnica, onda možda se zamene veoma lako, jer ona je slična boja. Samo što ova ima pege od ozgo crvene i ona je lepša, ova otrovna je lepša od ove knjeginje. Evo i vaš priručnik koji ćemo snimiti nam pokazuje da je praktično za one koji su laici, da vizualno ne postoji razlika između jestivih i otrovnih, kao što smo rekli da svaka jestiva ima svoju dvojnicu. Ima dvojnicu, ali ima detalje koje može da se raspozna, na primjer. Ova knjeginja, ona ima crte na kraju oboda. Znači, ima crte simetrično raspoređene. I boja je mala razlika boje. Oni koji beru pečurke, brojne su i tu zablude, kako prepoznati otrovnu. Neki kažu dovoljno je da insekt ili puž se hrani tom pečurkom, pa da se smatra da je ispravna i da je jestiva. To nije tačno, jer puž može da stvari otrove sve i insekti, dok čovjek ne može. Znači, puževi jedu i otrovnu i ove koje su jestive. I kako su vaše iskustva sada, koliko ste u ovom periodu brali pečurke, koje su najdominantnije na ovom našem prostoru? Ja sam brao 10 dana pečurke, brao sam jedan dan, sam ubrao 50 kila. 35 kila ovi vrganja i 15 kila sam ubrao ove kraljice, blage. To mi je najveći dan bio, najviše sam ubrao taj dan.
I šta kada u prirodi naletite na pečurku na koju, bez obzira što ste dobar poznavalac, niste apsolutno sigurni? Rekli ste, dovoljno je da se ona preseče po preseku, da. Ako dođe do određenih promjena, ne, znači... Ako tamnije, ako, znači pečurka koja je ispravna, ona mora da je, kada je oseče sa nožom, mora da ostane ista. Kakva je, znači, posle pola sata, posle pet minuta, mora da bude ista. Znači, a ovaj, pečurka mora da se bere u otruđa, u korpe, ili u kotarice. Znači, pečurka ne može da se bere u najlon, u najlonske kese. Jer ona isto mora da, ona mora da ima vazduh. I pečurka mora, kako je ubereš, da je tako da je donesete kući. A ne da je tumbate po kesama i ono se umulja i ako ima neko potrebno, ona prime do ne druge. Evo, zelena pupavka upravo u 98 slučajeva, kao što smo rekli, izaziva smrtni ishod, ne postoji protiv otrov, kako će organizam da se izbori, zavisi od čoveka do čoveka. Koliko nje ima u našim šumama, ovde na našem prostoru? Ima je mnogo. Svaka pečurka, kad krene otrovna pečurka, tad kreće i ova jestiva. Jer prvom kreće otrovna, pa posle jestiva. Znači, ima je, i ako je blizu pečurka, blizu jedna druga, otrovna jestiva. Onda se ne bere ona jestiva. Sve o svemu, kažu da je takav odnos paritet, zapravo jedna jestiva prema 10 otrovnih. Zato je i neophodna ta stalna edukacija i berača i onih koji kupuju. Tako da. Najsigurnije je kupiti šampinjone i bukovače. A bukovače, ali ove su u prirodi pečurke mnogo slađe i ukusnije nego ovo, znate. Koje su po vama, koja je po vama kraljica pečuraka što se ukusa tiče? Kraljica je blagba, knjeginja, carica, ima nekoliko nazive, ona je najbolja, ona je kod nas najzastupljenija, najkvalitetnija.